years, since Michael Myers vanished without a trace. Hello? Dobrodošli na kanal Filmadžija. Ja sam vaš domaćin. Ovaj put ćemo raditi recenziju za jedan kultni film, veoma poznat film, jedan poslednji deo te cele franšize koja je veoma poznata postala širom sveta. U pitanju je Noć veštica Michael Myers. Pre nego što počnem da pričam o filmu, oni koji ga nisu pogledali, neka preskoče ovu epizodu, jer u pitanju je recenzija filma, a ako niste film gledali, nemojte da ja vama pokvarim vaše uživanje tako što ćete prvo da čujete detalje filma, pa tek onda da ga gledate. Iznenadite sebe sami. Vaš Filmadži. Samo prošle godine smo imali priliku da vidimo novi deo Noć veštica ubija. Film je prošao veoma dobro. Jamie Lee Curtis kao i uvek glumica zapamćena po toj ulozi. Šta se dešava, zašto filmovi sa Jamie Lee Curtis kada smo pre nje imali jedno 10 novih nastavaka na onaj njen prvi deo, na onaj njen drugi deo, na onaj njen treći deo koji je ona bila uradila tada, nekada, davno. Pa vidite, ovi producenti više nisu mogli da gledaju, to jest producenti koji su i započeli priču Noć veštica, nisu mogli više da gledaju kako drugi producenti kasape njihov rad. Sve one delove koje ste vi imali priliku da vidite sa tim nekim reperima kao što je Busta Rhymes, na primer, jednostavno nisu doperali do fanova onako kako bi producenti želeli, pa su samim tim pozvali Jamie Lee Curtis, glumicu, da odglumi poslednji put u zadnja 3 dela Noć veštica. Znači, Noć veštica ubija prvi, drugi deo, to jest podelili su priču na 2 dela, i Noć veštica kraj. Kao što ste i sami videli, taj prvi deo Noć veštica izašao 2018. Zatim, drugi deo tog dela su uradili 2021. Da bi treći deo izašao 2023. godine. Ja sam oduševljen svim tim delovima, mnogo su mi se svideli, ne samo zato što sam fan horror filmova, nego jednostavno zato što su upotpunili priču svega onoga što smo imali prilike prethodno da vidimo u prva 3 dela. Ali ja nisam ovde kako bi pričao o filmu iz 2018. ili o filmu iz 2021. Ne, ja sam ovde kako bi pričao o poslednjem delu Noći veštica, ova recenzija za film Noć veštica kraj. Halloween The End. Sad, mnogi se neće složiti sa mnom da je ovo jedan od najboljih delova Noći veštica ili ti Halloween filmova. Zašto? Zato što smo imali priliku da u ovom poslednjem delu, posle navodne smrti Michael Myersa, kao i uvek, pratimo priču jednog momka koji je bio, da kažemo tako, osuđen ili ti označen od strane društva kao ubica, iako on to nije bio. Svima može da se desi greška, kobna greška, kao jednom babysitteru ili babysitterki koji je trebao da vodi računa o jednom detetu koje je bilo mnogo nemirno, mnogo bezobrazno, bez respekta, i samim tim je to dete izgubilo svoj život svojom krivicom, ne krivicom babysittera. Sve u svemu, ljudi su ga označili, tog dečka, kada je odrastao, bio je označen kao ubica dece u kraju. Međutim, sasvim normalan i dobronameran momak je morao da živi sa tom greškom da je počinio ubistvo. Iako to nije istina, u svakom slučaju imamo prilike da vidimo u filmu, to jest da pratimo kako se on kroz sve te neke situacije koje ga dočekaju na ulici, kod kuće i tako dalje, ljudi dočekaju i kako se on menja kroz sve te situacije. Dok jednog dana on ne otkrije, jednostavno se ne nađe u jazbini
negde u nekoj kanalizaciji našeg poznatog ubice, serijskog ubice Michael Myersa. Tako je, gde Michael Myers nekako, bez dijaloga sa njim, sklapa taj neki dogovor, taj neki deal i od njega stvara novog Michael Myersa. U osnovi, ono što su oni hteli da prikažu ovim filmom jeste da svako od nas u jednom trenutku jeste Michael Myers. Pogledajte film, nećete zažaliti, ja sam uživao u njemu. Mi sami puknemo po šavovima, posebno ovaj momak kome život uopšte nije bio lak, peh ili ti baksuz od samog početka. I tu, naravno, on se razvija kao neki ubica, jer svi ti ljudi koji su mu naneli zlo u tom gradiću će definitivno krvavo platiti. Što ćete imati priliku da vidite u filmu ili ste već videli. Ono što mi je isto bilo veoma interesantno jeste ta neka ljubav između njega i unuke od Jamie Lee Curtis, to jest uloge ili ti persone koju ona glumi u filmu. Laurie Strode, da, tako je. To je ta žena koja biva praćena od Michael Myersa dugi niz godina, sve do njene starosti. Ona sada živi u gradiću i piše svoju knjigu i šta je sve doživela. Kupila je kuću u tom gradiću iz koga je inače i došla i u kom je i počela priča Michael Myers zajedno sa njenom unukom Allison, pošto je majka od Allison, a ćerka od Laurie preminula u prošlom delu, jel? Bila je ubijena od strane Michael Myersa. Mislim, dalo se očekivati, ne? Ono što mi se isto još sviđa jeste da Allison se zaljubljuje polako u tog momka. Ono što je veoma zanimljivo jeste da se Allison, znači unuka Laurie Strode, zaljubljuje u Corya Cunninghama, koji, eto, kao što sam i rekao, biva jednostavno žrtva jedne velike nesreće, gde se on na kraju, da kažem tako, ulazi u pakt sa đavolom, jel, sa Michael Myersom, i tu nastaje žestoki pokolj. Gde će nastati još veći pokolj kada Michael Myers izađe iz svoje kanalizacije i počne da pokazuje ovome wannabe Michael Myersu šta znači to u stvari biti Michael Myers, jer niko ne može da bude veće zlo od izvornog zla, od onog prvog od koga je cijela priča nastala. Naravno da je i ovaj deo, kao i svaki drugi, veoma naporan, veoma, da kažem tako, strašan, surov, krvav. Kao što sam i rekao, znači, ovaj film pokušava nekako nama da pokaže da smo svi mi pomalo Michael Myers i da je svakome od nas, kada nas malo poguraju, potrebno baš toliko malo da počne ubijanje i klanje i prskanje krvi na sve strane. U svakom slučaju, kao i što sam naslov kaže, Halloween the end, ili ti Noć veštica kraj, što znači da u ovom delu, da, Michael Myers biva ubijen. A za uvek. Zašto za uvek i kako ja to znam? Pa, ako ste već gledali film i gledate ovu recenziju, pretpostavljam da se sećate zadnje scene gde njega Laurie Strode, to jest Michael Myers, Laurie Strode, upuca nekoliko puta, zatim ga ubaci u kamion, izbaci ga iz kamiona kada ga odveze na tu neku lokaciju zajedno sa celim gradom. Celi grad prati taj njen kamionet u kojem je Michael Myers, a ona ga vozi sve do piljarnice, to jest tamo od onog mesta gde je mašina u koju se trpaju svi oni otpaci i ono drveće. Šta više da kažem, za mene je film veoma kultan, veoma klasika, veoma bitan i ovaj film ću, ne samo ovaj film, nego sve te delove u kojima je Jamie Lee Curtis ili ti Laurie Strode, da preporučim svoje deci i gledat ću sa njima kad budu porasli, jer ako su u pitanju horori, ove delove i Halloween filmove ne smete nikako da preskočite, znači preporučujem svima. Zašto da ne? Ja nemam ništa protiv, jer su mi u ova zadnja 3 dela dali sve ono što sam očekivao od Michael Myersa i sve što sam voleo da gledam, što se tiče Michael Myersa.
U svakom slučaju preporučujem, nikako loši delovi, nikako loši filmovi, pa odgledajte i pišite mi u komentarima šta mislite i kako je vaše mišljenje i pogled na ovu franšizu, na ove kultne klasike. Hvala vam puno, još jednom, vaš Filmadžija, ostanite sa mnom i ako se ne varam, sledeće epizode bi trebale da budu o Marvel kinematografiji. Uživajte.